Mislim da su ljudi odustali. Halo, čujemo se. Dobroveče. Ja sam se sad lepo ismejala. Jel jeste? Jesam. Bar smo vam držali pažnju, ako ništa drugo. Darko, svaka ti čast, stvarno. Na čemu? Na tome što si tako lepa pitanja postala. Sve smo stavove ovde vidjeli sada. Mm-hmm. Ivan je lepo objasnio kako je on tradicionalista, nema ja ništa protiv, svako ima pravo na svoj izbor. Ali se ja plašim da on u današnje vreme takvu devojku ne može da nađe. Ali ne treba da odustaje, neka traži, ne pa a, da za svakog umire. Sreća postoji. Ja mu želim svu sreću ovog sveta što se toga tiče, ali Boga mi, posmatrajući ove današnje devojke, ne znam šta bih vam rekla. Tako je, hvala vam gospođo, ali nije meni loše ni kad sam sam, ja uživam u svojoj slobodi. Naravno, i to može da bude dobro. Jes, tako je. Sa tim. Tako da svako ima pravo izbora. Mislim da u ovom društvu ima dosta stereotipa, predrasuda o ženama, o muškarcima, ne znam ja. Stalno se potenciraju neke razlike, muškarci mogu ovo, žene moraju ono... Meni je to dosadno prilično, mogu da vam kažem. Darko, vidim da je i vaš ili tvoj stav kako god negde sličan i da se... Sličan čim stav? Pa sličan je, ajde ovako, sličan je recimo stavovima nas koji mislimo da svako ima pravo izbora. Da niko ne treba nikog sad tu nešto da počinjava, ponižava. Ne znam sad o kojoj temi konkretno, o kojoj situaciji konkretno pričamo, pa da bih mogao da vam odgovorim i da kažem... Pričamo trenutno ovome što ste vi sad pričali. Dobro. Ja sam jedno pola sata bila na vezi dok ste vi pričali. Izvinjavamo se, ali prosto me je nadahnuo da mu postavim pitanja. Ne, hoću da kažem da mi je bilo jako interesantno, da. Eto. Ne, ja ne smatram da je loše što je on tradicionalan u tom nekom smislu, ja to poštujem i pa mislim, meni je to skroz okej, ne mislim da je to ludo i nenormalno, tamo posla čak naprotiv, ali s druge strane ja sam mnogo fleksibilniji po tom pitanju, dakle nikada ne bih nužno zahtevao da moja supruga uze moje prezime, da ne sme da zadrži devojačko ili u tom nekom smislu. To vam hoću reći, meni su to totalno nebitne stvari u jednom odnosu, u jednoj vezi. Meni je bitnije koliko se mi volimo, koliko se mi poznajemo, što mi gradimo, nego da ja moram zbog moje porodice, familije, kolena, pokolenja i naroda i komšija da mi se žena preziva isto kao ja. Mislim da čovek treba da živi za sebe i zbog sebe, a ne zbog drugih. Tako je, pa ne govorim ja to zbog njih, nego zbog sebe. Meni bi smetalo, gospođo. A ne da ga voli zato što neko smatra ili ne smatra da treba da ga voli. Da, ali, na primjer, Ivan kaže, ja to ne bih radio, naravno, zbog komšije ili ne znam ja koga, nego bi meni lično smetalo da moja supruga ne nosi moje prezime. Ja to poštujem, meni je to skroz okej stav. Isto. Mislim, poštujem to kao njegov stav. Tako je. Ali samo hoću da kažem da ste vi bliži ovom stavu, recimo, drugom. Koji vi delite, okej. Ti. Da si bliži ovom drugom stavu koji je malo ovako razlikuje se od Ivana. Htela sam da zamolim Mikicu, ako nije problem, da mi malo prokomentariše. Anđelu smo komentarisali svi. I više nemam snage o njoj da pričam stvarno, jer ovo što ona radi je katastrofa. Iskreno. Zanima me njegova mišljenja... Nemojte da pominjete u emisiji, možda vas tuži. Stvarno? Pa ne znam, mislim. Dobro, s obzirom da je... Da seče granu na kojoj je sedela i tuži kuću u kojoj je odrasla, svašta može da bude. I zato ne želim o njoj da pričam, nije vredna pomena uopšte. Želim da mi Mikica prokomentariša Aleksandru Nikolić. Zato što negde mi ona, ne znam, nije jasna po nekim segmentima. Mnogo je dozvolila Filipu. Oni su sad kao zajedno sve to lepo, ali mislim da... Negde psihološki mi se ona tu ne uklapa. Ne slaže mi se njihova veza sa trenutnim stanjem. Pa me zanima šta misli Mikica o tom. Da. A vezano i za ovu sad temu što smo mi malo pre pričali, jednostavno, Aleksandra, neko ko je sa Filipom već pre ovoga, ono što kažu, dve, tri sezone bili su zajedno, mislim da ona iskreno voli Filipa cara i da je to negde iskrena ljubav. Sad konkretno, ako mislim nju da komentarišem
ili šta već vas interesuje, njene učešće. Ja sam sa njom imao odličan odnos u realitu, nisam se svađao sa njom. Čak što više što kažemo da čovjek mora prihvati na ovu temu što pričamo, znaš, moraš da prihvatiš osobu onaka kakva je. Od samog njenog ulaska pa prekida veze sa Dejanom, pa ulazak taj sa Filipom Carom, znači ne bi ona sve to uradila da njoj nije lepo i da ona to, da kažem, nije osjetila neku ljubav prema njemu. Znači, ne vjerujem da Aleksandra posle 3-4 sezone trebala bilo kakva priča da bi ona tu opstala. Tako da, pitali su me i za nju kao pobednika, ja pružim ruku i da li neko drugi mislio da sam ja treba budem više plasiran od drugih. Jednostavno, kada sve to završi, meni je ona pobednica i tu je kraj svake priče. Znate, to je neko moje mišljenje o Aleksandri. Dobro, zanimljivo. Da. Mislim da što se vas, Nikice, tiče da ste bili dobar komentator i da ste možda mogli više malo da pevate. Pa mogao sam. Profesija. Ne samo da pevam, mogao sam mnogo toga, ali ja sad kažem, evo i vama, to sam malo pre rekao Dragiću, nije nikakvo opravdanje. Ali verujte mi, kada ja sam ušao u taj projekat i kada uđeš sa porodicom, troje dece napolje, toliko me to optereti da ne mogu da pokažem i da u stvari doprinesem. Ja ne foliram nikad u životu, ne u realitiju. I zanimljiv sam, i pevam, i znam da se posvađam, i sve je to okej. Tako pohvali se i ti. Kako? Tako je, pohvali se i ti. A naravno će se pohvaliti, da sad kako sam sve više sa tobom, sve mi nekako imam tu, da dobio sam neku snagu da se pohvali. Uliva Dragić i nama sam opuzdanje da nekako radimo na sebi. Dobro se putu. E, ali dobro, to su ljudi ko... Nisam ga čula. Molim? Kaže Dragić, Mikici, pohvali se i ti. Da, ali to su ljudi videli, odnosno video je i naroda, videli su tu i zadrugari i svi ostali. Ja sam i veseljak i po prirodi i poslom kojim se bavim i sve to, ali jednostavno ušao i toliko se opteretim, recimo kada se probudim, opteretim se gde su deca, šta rade, kako su, mada sam ostavio u sigurnim rukama sa mojim pojem, sve ja to znam. Jednostavno jače od mene da ja ta briga... Ali to je zato što ti je možda bio prvi reality. Da sada uđeš, da li misliš da bi ti bilo možda malo za nijansu bolji i lakši? Moguće, pa kako? Mogu da pričam samo kad... Dobro, da, nego na primer sada da žena kaže ti si brinuo 10 mjeseci i vidi sve bilo u najboljem redu, nikakav problem. Čekaj, ja ovde mogu da pričam, ne ovde, o svakoj emisiji, o svakom mom potezu, o svim dešavanjima. Sviš, ja sam sedeo prvih 15-20 dana, Dragić je bio i ti si bio voditelj. Ja sam samo razmišljao kako da izađem. Ja sam to više puta govorio, ja nisam nešto tu izmišljao. Ja se svima njima divim, Darko, koji mogu da uđu u takav projekat, jer je to takva psihološka igra u kojoj svako može sebe da pokaže na ovaj ili na onaj način i teško je. Pratim Zadrugu od prve. Nijedna mi nije bila teška kao ova. Identično. To moram da priznam. To moram da vam priznam. I ne samo to. Da ljudi koji... Izvinite što vas prekidam. Ljudi koji su, neću da ih nabram, ali koji imaju i tekako dugogodišnje reality iskustvo, kojima sam ja bio blizak, da nikad ovakvu sezonu, ja neću komentaristati zašto, kako i šta, nije ni bitno, da je i od prvog dana do kraja, da jednostavno, da je najteža. I što se tiče i usisnika i svega. Ja mislim da vam je bilo strašno. Da, tako da, eto, to je što se toga tiče. U svakom slučaju, ako uđete i jedan i drugi u sedmicu, ja vam želim svu sreću. Mikica da nam više peva, da ga slušamo. Jer je to zapravo njegov fah. Da, hvala vam mnogo, hvala vam na javljenju. Ivanu želim da nađe devojku kako... Teška priča da vam kažem, teška. Hvala na lepim željama, ali... Teško, ali hvala vam puno. Ja kažem isto. Sad sam se naravno malo našla, ja sam ovako vrlo pozitivna. Znači, ako znate neku devojku koja nije imala momka do sada, nikada,
koja želi samo da sluša Ivana Dragića, da ga gleda kao Boga. Eto, javite. Darko, pošto pratim tebe na Instagramu, ja ću tebi da napišem ako nađem takvu. A ti onda... Ajde, pa ću ja biti poslednik. Zapratite i mene, gospođe, imam me na Instagramu. Zgodom da vola. I kači bolje slike nego što ih imam ja. Kod mene ne možete to da vidite. Jer ako bude neka dobra, nemoj da Darko ne prenese. Da, da. Zavislite, bude neka dobra i ja prećutim. Bolje, gospođe, da vi to meni šaljete. Upravo. Vjerujte mi. Teško da ću da nađem takvu, ali dobro. Pa dobro, mlad sam još uvijek, lako, ima vremena. Ima vremena. Tako je. Tako je. Ja vas sve najsrdačnije pozdravljam, Darko, tebe i celu ekipu, i Dušicu, i Ivanu, i Marka Đedovića. On mi je bio favorit dok je bio u Zadruzi. Ja sam se prvi put Darku i javila. A sad je voditelj. Pozdravljam u svakom slučaju sve vas i želim vam lepo i prijatnu noć. Sad ću da nastavim da slušam kako će Darko da vas izrešeta do kraja. Sad su mi, eto, više bile zanimljive ove magazinin teme nego ove za drugarske, ali da ne bih pretvorio ovu emisiju u nešto što nije, vidjet ćemo kako ćemo voditi te razgovore, ali hvala vam u svakom slučaju. Eto, tu smo naravno da još bolje upoznamo za drugare, da čujemo kako razmišljaju o nekim temama i za drugarskim i u životnim stavovima, životnim temama zapravo, tako da... A to i jeste psihološka priča. Jeste. Tako i treba da bude. Tu ja sad ispadnem kao neki psiholog ili... Pa ne. Da znam da li da se umaknu obraze, da li da dignem nos, da kažem wow. I znate šta, ma recite, ja sam tu, mislim, jesam da mi tu ide na živce, ali šta ću, kome pita i kome šiša. Nego mi je zanimljivo kada mi je Dragić rekao, šta si imao, evo sad si uspio da me zbuniš. Tako da tu sam ga dobio, da. Na domaćem terenu. Dobar sam. U svakom slučaju... Zanimljivi ste svi tako zajedno. Dragiću, ne daj da te Darko zbuni, a Darko je profesionalac, on će to lako da odradi. Nije to sporo. Ma i ova je namazana i vidite, stari od mene dve godine i šlifovanje. Taj, ko zna što te prošli. No, da, da. Vidim da se trudi, ali neće se dati. Neće ovo ono, neće da priča, pa ovo, pa ono, pa sana ovako, pa ova ovako. Pa ste vidjeli kad mu ponestalo argumenta, ma pusti ti sanu, sad ne pričamo o tome. Pa pričamo o tome. Ne pričamo o tome, kaže. Pričamo sa tvoje bivše devojke, svakako. Dobar je, Dragić, dobar je, Dragić. Hvala vam mnogo što ste se javili, izvinite na čekanju. Ništa. Eto, zovite nas 077-300-300, naš je broj za uključenja. Možda imamo već sada... i drugu liniju, drugi poziv, pa ako imamo da nekome poželimo dobroveče. Halo, dobroveče, Darko. Dobroveče. Dobroveče, Bogdane, i telefoni. Bogdane, prepoznao sam ti glas, kako si, Bogdane, šta radiš i zbog koga si večera zvao, Bogdane? Ja mislim da znam, ali ajde da čujem tebe. Da ti kažem, meni trenje za osnovu Miljane. Dobro, ali Miljana nije tu već. Išli iz programa, tako da, evo, postoji pitanje za tvoju gostarsku studiju. Izvoli. Za negde oboje pitanje, da li ste nekada namerno izazvali, da li neki sukob, da li ste proširili neki trač ili bilo šta? Aha, zanimljivo. U sklopu Bele kuće, da ste negde namerno iscenirali to, da bi prosto negde dobili na svoj popularnost i medijskoj pažnji, samo to. Interesantno. Pa evo, ja ću odmah ti kažem, ja jesam, evo, konkretno što se Dragića tiče, kad je bio sa Sanom u vezi, tu je ono, da li njega tela da isprovocira, da ga, kad se posvađa s njim, pa da njega uvredi, da kažem, ponizi, pa iznosila te neke stvari i ja kad sam to čuo, ono, kad on i ja uđem u neku raspravu, ja to iskoristim i namjerno sam hteo da ga time isprovociram. Nikice, kakav si čovek. Pa loš. Gdje će ti duš? Pa vidiš što je stare generacije ljubore na mladog momka, na zgodnog momka. Na Sanu pogotovo, da. Jeste, vidim. To je ta priča. Eto, konkretno, eto, dobio si od mene odgovor, eto, što se tiče. Verovatno je još to bilo sa drugima, ali sve ono što sam čuo tamo, ništa, da sam nešto ja izmišljao pa hteo, ono, ili konkretno moram reći to što se tiče Zorice, pa sam rekao
za Ćaleta, to u naletu besa. Za veš mašinu. Da, eto te dve stvari, pa sad ti reci šta je. Pa pomenuo je gospodin tračeve. Ja stvarno nisam tračari, nisam pričao po ćoškovima, to svi znaju. Sve što sam imao da kažem, to sam rekao ljudima u lice i za crnim stolom. Da li si čuo nešto, na primjer, za Mikicu, da se ne radi tebe, si čuo nešto da je on ogovarao Zoricu, pa naprijed kaže Zoric u šta je ovaj pričao za tebe, čisto da bi napravio neku zvrčku spletku i da se desi neki sukob, neka svađa. Niti sam kada su četvrtkom bili klipovi, nikada nije bio neki moj klip gdje sam ja nekoga nagovarao ili tako nešto. Ili ogovarao. Što se tiče svađa, izbjegavao sam svađe sa Sanom. To mi je tako bilo naporno, teško. Dajemo materijal drugima da nas komentarišu. Nisam želio tu toksičnu vezu, već sa njom da imam neki savršen odnos. A drugi, ako budu htjeli da me napadaju, rado ću im odgovoriti. Pošto ja sam poznat kao verbalni ubica i volim da se verbalno nadmećem sa svima. Ali samo što kaže sad Mikica, ja sam uživao da njega nekad peckam i da provociram. Da izazivam neke njegove reakcije. Čak i taj neki njegov osmijeh. Znao je on da bude i šarmantan i duhovit. I... Ko Mikica? Da, da, da. Pusti čovjeka da priča, Darko, nemoj ga prekidati. Vitam samo. Oni... Pošto nisam te prepoznao u ovim njegovim rečima, pa da proverim da li je tebi. Ja, sa mnogima sam se... sa mnogima sam se svađao, ali evo mogu vam reći da najviše sam uživao dok se raspaljam sa Mikicom i sa Filipom. Baš mi je prijelo. Mogao sam dan oći. Da. Evo, to pitanje sad što si postavio, Bogdan, ili? Da. Da, da. Bogdane, nemoguće da mi, mislim, nikad stvarno ne, šta znači da tračariš. Ali ako je bila neka situacija i dešavanje, eto i Anđela, i Zvezdana, ono, ja odem u pub i sad pričam sa Mićom o tom dešavanju, kapiraš? Da. Neko da. Će reći, je, ti si pravi. Recimo, sa Janjušem o Zvezdanu, nešto za Anu, pa smo čuli, mi sad odemo u pub i mi to pričamo. Tako. Znači, nemoguće da ti to... Da ne pričaš, pogotovo smo tamo zatvorni, to je... Pritom ti ljudi o kojima pričaš prethodno znaju tvoje mišljenje o njima, tako da to negde nije trač nego diskutovanje o temi i prepričavanje možda novih. Negde sam i kod tebe i dobio pitanje, da li Twitter, ne znam što je isto, tako za Janjuša i za Zvezdana, nešto je bilo za Anu, kao da smo pričali, rekli, pa naravno da smo rekli, a to je bila tema, naravno da... Da smo otišli, da smo komentarisali, pričali. Nikad što ti kažeš da sam s namerom išao da nekom nanesem zlo, to nikad. Da tračarim, to što si ti sad pozdao, sam nešto čuo, pa da sad idem da kažem da bi nekom nešto zakuo. Tako, a i pored svih tih svađa što sam imao sa Mikicom, sa bilo kojim drugim s drugarom, ono što je najbitnije, ja što želim njemu i njegovoj porodici i svim ostalim zadrugarima, neka to Bog vrati meni. Eto, to je to. Tako da ja stvarno nemam ni prema kome bilo šta loše. Da znaju da ljudi da nemam lošu namjeru. Iako možda to nekome izgledalo u tom trenutku. Izvoli Bogdane, imaš još nešto i zanimljive su ti pitanja. Ja sam mislim isprati emisiju, iskreno ne znam da li sad oni podržavaju Anu, ja relativno ne podržavam ni njeno učešće, ni ponašanje i sve ostalo, tako da eto, neki komentar za Anu, nisam isprati celo emisiju od početka. Pa ja, ne u emisiji, a ti znaš moje mišljenje, pratio si Zadrugu, znaš da sam ja, kako sam imao mišljenje, samom njenom učešću i dešavanju i u Zadruzi i posle, znaš da tu se negde... Smo saglasni. Ja Anu na početku nisam gotivio, nije ni ona mene, ali na kraju smo se izmirili i stvarno imamo neki okej odnos. Želim joj svu sreću sa Acom. Ne, ali stvarno mislim da ne bih mogao da podržavam nekog ko od sebe pravi žrtvu nasilja, bilo kakvog. Zato što smatram da je ona bilo kakvu vrstu nasilja doživjela, to sam s Ivanom bio komentarista juče i u prethodnoj emisiji kad je bio, znači da je ona bilo kakvu vrstu nasilje doživjela, da bi to ona vezano da je velo izvučena nos, kao što mi sve izvuče na nos, isto mišljenje dele i mnogi ljudi, tako da stvarno mislim da ona je jedan od najvećih manipulatora koji je ušla i koja je uopšte bila deo samog realitija, ali eto, prosto, nije da je vređam, niti da kažem da je nisam podržavao, ali prosto negde mi je smetalo to što kaže da je bilo žrtva nasilje, sve ostalo, a ova pogodila i čerku i sebe na suđenje u Švajcarskog Senevara i se dobivalo njegovo ime, zaista mislim da takvu osobu ne mogu da podržavim gostinim, tako da je se negde meni ovogodišnja negde nada da za pobedu bio Ivan, zato što je nekako ušao sa jasnim ciljem zašto je ušao Zadrugu, tako da smatram da sam ove godine Ivan najviše podržavao. To je to, slažem se s tom, da. Imaš li još nešto, Bogdane? Pa konkretno sad da goste ne, istina za Miljanom sam imao dosta pitanja, ali mi je baš krivo što se isključila, ja nisam ovog godina prosto. Onda si jutro večer, tako?
Možda ćete gledati ponovo, tako da pratite, pa da, ćete vidjeti. Dobro, važi, hvala Darko. Nema na čemu, Bogdane. Prijetno. A ja ću samo reći, eto, Dragiću, da ima možda nade za tebe. To ajde. Možda. Ajde. Kaže, poslala mi neka gospođa, mada ima zajednički profil sa verovatno mužem. Kaže, wow. Dobroveče, Dragiću, ja sam patrijarhalna, vidimo. Samo što je udata. Pa da, a javlja ti se toliko o patrijarhalnosti, kaže, ovo je zgodan do bola, ha ha, Dari, ti si sladak, ali ova se nešto nameračila na tebe. Tako zašto da... na mene kad i tebe pohvala, Dar? Pa dobro, i mene, ali ona se javila, verovatno se prepoznala žena, ja bih volio da se ona izjasni. U tvojoj priči o tome kakvu ženu tražiš. Do duše, ja vidim u njenom profilu odmah da pozira sa bebom i sa mužem, piše married. Odmah da ti kažem, ne sviđa mi se to, već sam ljubomoran. Čim je ona pomenula i tebe i mene, nije to. Već, ne. Znači opet idemo sam, dalje. Da. Opet sam kao opcija, znači moram biti prioritet. Ništa. Jo, da. Nema sreće. Znači da ta muškarca njenog nije pogledala ni srela na ulici do tebe. Ma i ako jeste, neka ćuti. Ta neka priča... Pa kako da ćuti ako ćeš ti već da saznaš i ti tvoje i tajne agentice? Dok ne saznam, neka ćuti. Dobro, neka proba. Pa ako saznaš, saznaš. Probaj da me prevariš pa ćemo da vidimo. Da. Dobro, ovo su bili stavovi i mudrosti Ivana Dragića. Očekujem uskoro i neke pripovjetke ili zbirku svih tih umotvorina. Ali hajde da se podsjetimo. Bila nam je Miljana tu u gostima od 22 časa. Pričali smo o tome šta se sve zbivalo u njenom životu, kakve stavove i razmišljenje imao sada nekim zadrugarima o kojima smo razgovarali. Također dotakli smo se i njen ne veze sa Zolom. Kao što ste videli, njoj je mučno da, kako kaže, o tome govori, za Zolu je ništa ne vezuje, nikakve emocije. Sad, da li da je verujemo ili ne, pa hajde neka nam vreme pokaže da li je to tačno kao što je se ona pričala, a kako su njih dvoje izgledali u zadruzi, kako su se voleli, kako su se svađali, šta se sve tu zbivalo, gledamo u prilogu koji sledi.